sagovornik je Dušan Đorđević iz Kraljeva, srpski genije za fiziku. Osvojio je brojne nagrade na domaćim i svetskim takmičenjima. Ovenčan zlatnim medaljama za svoje znanje iz fizike, najpre je odlučio da studira u Srbiji i za 3 godine je završio osnovne studije, a za godinu dana master studija fizike na Univerzitetu Oxford i istovremeno na Univerzitetu u Beogradu. Dušane, kada se javila tvoja ljubav prema fizici? Već pri početku, nego 6. razred osnovne škole, kada i dobijemo fiziku kao predmet, meni je bilo jasno da je to nešto što se meni jako sviđa i nešto u čemu uživam da radim. Takmičio sam se u osnovnoj školi, dobro mi je išlo i nekako, ja bih rekao, već u 7. razredu postao sam polako svestan toga da je to verovatno nešto što želim da izučavam dublje tokom svog života. Naravno, to se potvrdilo tek u srednjoj školi, da je definitivno nešto čim želim da se bavim. To sam upisao i završio osnovne studije iz toga u Beogradu i nastavio posle na Oxfordu, a takođe paralelno i u Beogradu. Dakle, radio sam master studije i na Oxfordu i u Beogradu. Da li si morao da učiš više od ostale dece? Za neki veći uspeh to je neizbežno, međutim, meni učenje nikad nije predstavljalo problem, naprotiv, uvek sam uživao u tome, pogotovo u fizici, tako da, iako je odgovor potvrdan, ne mislim da je to nešto strašno, da je meni bilo ikakav problem da to uradim, zapravo sam, kao što sam rekao, uživao u tome. Takođe, fizika je nauka koja opisuje svijet oko nas i izučavanjem fizike ja sam zapravo izučavao sve što mene okružuje i stoga nisam imao problem da vidim to kao neki, na primjer, istoriju gde bih morao da učim neke podatke na pamet i da idem kroz razne stvari koje su drugi ljudi već smislili, već sam time otkrivao svijet oko sebe, upoznavao sam se sa stvarima kako funkcionišu, a to je za mene nešto jako uzbudljivo i prosto samo me je po sebi teralo da učim, napredujem i izučavam nove stvari. Da li si imao i da li i danas imaš slobodno vreme i vreme za izlaske, druženja i tako dalje? I tekako sam imao vreme da se posvetim raznim, da kažem, van nastavnim aktivnostima. Ja jako volim da posećujem pozorišta, koncerte, gde se provodim, kako bismo to rekli, sa društvom. Iako, naravno, sam posvećivao više vremena fizici nego možda neki prosečan učenik srednje škole pa kasnije fakulteta, slobodno vreme je nešto što je jako bitno za svaku individu. Bez toga prosto nemoguće ostati koncentrisan. Samim tim izdvajao sam i dalje izdvajam određenu količinu vremena za te van nastavne aktivnosti i naravno njim uživam kao i svaka druga osoba. Koje su ti nagrade najznačajnije? Teško je odabrati, pre svega, kao što sam i pomenuo, takmičio sam se od malena i sve te neke nagrade koje sam imao još u srednjoj školi i osnovnoj školi su mi i tekako dragi, međutim, nakon toga došao je fakultet gde se nekako ceo koncept mog bavljenja fizikom promenio. Stoga, recimo, iz srednje škole izdvojio definitivno te neke međunarodne olimpijade na kojima sam osvajao zapažene rezultate, pre svega međunarodnu olimpijadu iz fizike 2017. kada sam osvojio zlatnu medalju. A nakon toga na fakultetu, pa završio sam fakultet za 3 umesto 4 godine i sa prosekom 10,0. Na trećoj, to je, mislim, tehnički mojoj drugoj godini, ali na trećoj godini studija dobio sam nagradu najbolji student na smeru. Tako da, recimo, što se tiče mog fakultetskog obrazovanja, to mi je najznačajnija nagrada koju sam dobio. Sve ukupno, meni su neko te nagrade srednje škole najdraže, pošto su ipak na svetskom nivou, a ujedno sam uložio veliki trud da ih ostvarim. Te bih možda od njih izdvojio, ali kao što kažem, prosto koncept posle toga se promenio, tako da su došle neke nove nagrade, neka nova takmičenja, neki novi izazovi. Koliko se po tebi razlikuje studiranje u Srbiji i studiranje u Engleskoj i koja je znatna razlika između studenta u Srbiji i studenta u Engleskoj? Pre svega želeo bih da istaknem nešto što možda prosečan stanovnik Srbije ne zna, nije svestan. To je da su mladi u Srbiji zapravo jako talentovani i definitivno iznad evropskog proseka, ako ne i svetskog. Studenti konkretno na fizičkom fakultetu, verujem i na ostalim fakultetima univerziteta u Srbiji, su jako talentovani i vredni ljudi. Nažalost, nema ih puno. Fizički fakultet broji jako mali broj studenta i nažalost svake godine ih sve manje i manje upisuje. To je najveći problem naših obrazovnih ustanova. Iako je kadar koji radi na fakultetima dobar, iako su stvarno mogućnosti da napredujete i naučite mnoge stvari kod nas velike, zbog toga što nemamo dovoljan broj ljudi, nekako na kraju se ispostavi da fizika
pa možda je grubo reći da polako umire, ali definitivno ne živi punim životom kao što bi trebala. Sa druge strane, u Engleskoj, na primjer, i ostalim zemljama sveta, to nije slučaj. Kod njih fizika cveta, ima ogroman broj studenta. Konkretno na univerzitetu Oxford, koji je jedan od najpoznatijih univerziteta na svetu, a ujedno i univerzitet na kojem sam ja radio moje master studije, postoji veliki broj studenta koji upisuju i veliki broj studenta sa svih krajeva sveta i shodno tome ogromna je konkurencija. Ta konkurencija naravno tera svaku individu da napreduje i da da svoj maksimum. I u tome se možda ogleda razlike između naših i njihovih studija. Dakle, kvalitet studija što se tiče profesora, materijala, nastavnog kadra, ja bih rekao da je isti. Možda čak i bolje, iskreno, kada poporedimo ono što smo imali prilike naučiti na ostalim studijama, ponekad stvarno jeste i više, i bolje, i kvalitetnije. Međutim, nama nedostaje brojnost, nama nedostaju veliki broj ljudi koji hoće se baviti fizikom, ljudi koji guraju jedni druge. Mi smo mala zajednica i moramo nekako naći način da se povećamo, da dobijemo veći broj ljudi koji žele da se bave fizikom, da privučemo mlade ljude, da privučemo sadašnje srednjoškolce koji će zavoljeti, koji treba već u srednjoj školi i osnovnoj školi zauvole fiziku, da ih nekako privučemo kao ovoj divnoj nauci i da oni onda upišu naš fakultet, fizički fakultet i da zaista se uvere koliko je fizika predivna nauka. Takođe da drugi deo pitanja je bila razlika između studenta, pa donekle i ovo je prvi dosadašnji odgovor pokrio to, dakle razlika između studenta i opet moram da se ograničim, nisam imao prilike da vidim prosječnog studenta u Britaniji, ja moramo ipak uzeti u obzir da prosječan student univerziteta u Oxfordu definitivno nije predstavnik prosječne osobe u Engleskoj, jer univerzitet Oxford ipak je jedan od najelitnijih, ne jedan od, zapravo Oxford i Cambridge su najelitniji univerziteti u Engleskoj, a ujedno Oxford je i drugi najstariji univerzitet na svetu, a prvi na anglosaksonskom tlu. Ako se ne varam, možda sam neke informacije pogrešno izneo, mada mislim da nisam. Shodno tome, studenti univerziteta Oxforda su pre svega ekstremno motivisani ljudi koji se nalaze u takvom okruženju koje zahteva od njih da daju svoj maksimum i shodno tome teško je prosto porediti takve studente sa prosečnim svetom. Ja ono što mogu da kažem je da su tamo studenti jako motivisani, ali pak sa druge strane i ovdje su motivisani. Opet se nekako vraćamo na to da je najveća razlika i ono što zapravo je boljka naše fizike je to što mi imamo jako mali broj ljudi koji zapravo hoće da se bave fizikom. Sve ostalo su neke nijanse u kojima nekad možda smo bolji mi, nekad su možda bolji Englezi. Teško je, mislim, nijanse su u pitanju. Glavna stvar, nama fale ljudi. Kako su tvoji dalji planovi? Nakon završenih master studija, sada sam trenutno pri samom kraju, obavio sam sve obaveze koje sam ja imao na univerzitetu u Oxfordu, čekam još uvijek rezultate da potvrde da sam završio master studije na univerzitetu u Oxfordu. Trenutno se bavim izradom master teze na univerzitetu u Beogradu, pošto, kao što sam i napomenuo, plan mi je da do septembra imam završena 2 mastera, a nakon toga od oktobra krenut ću da radim doktorat iz fizike u grupi za gravitaciju čestice i polja na Beogradskom univerzitetu. Naravno, taj doktorat traje minimum 3 godine kod nas, ponekad i više. Vidjet ćemo koliko će meni trebati to da završim, a nakon toga onda ono što je makar moj trenutni plan je da se upustim u taj proces akademskog razvoja, dakle da postanem profesor, to je pre toga docent, pa onda vanredni profesor, redovni profesor i tako dalje, naravno da se bavim uporedo i istraživanjima u oblasti fizike i visokih energija. Naravno, saradnja sa inostranstvom je ne samo dobrodošla, nego i poželjna, nego u neku ruku i nešto što bih morao da ostvarim ako želim da moj rad bude primećen u svetu. Ja se nadam da ću imati koliko toliko saradnju sa nekim ljudima iz inostranstva. Mada na moj sam rad bit će skoncentrisan ovde u Beogradu i rađen na univerzitetu u Beogradu. Što se tiče uspeha koje sam ostvario toko fakulteta, pa pričao sam da sad uglavnom o srednjoškolskom, a recimo se osvrnem na taj period mog studiranja. Kao što sam već pomenuo, završio sam studije za 3 godine, umjesto 4, što je meni naravno bio svojevrstan izazov, nije bilo lako, međutim, nakon završene srednje škole imao sam sasvim solidno znanje i prve 2 godine koje sam dao za 1 godinu
nije bilo toliko težko kao što bi se možda moglo pretpostaviti samo na osnovu toga kad čujete da je neko završio 2 godine za jednu. Posle toga sam završio 3. 4. godinu regularno i sve ukupno sa 10.0 završio zaključno sa junskim rokom u prethodnoj školskoj godini. U toku moje 2. godine školovanja, to je 3. godine na fakultetu, učestvovao sam zajedno sa još 3 momaka sa fizičkog fakulteta na studentskom takmičenju Planks, koje je te godine bilo organizovano u Holandiji i mi smo osvojili zapaženo 2. mesto među svim evropskim zemljama, što je zaista jedan sjajan uspeh koji pre svega došao neočekivano, zato što je to nešto što naš fakultet se već nekoliko godina takmičio na datom takmičenju, međutim nikad nismo uspeli da se probijemo u top 10 pre toga, te godine smo uspeli da budemo 2. fenomenalan uspeh, došao je iznenada, ali naravno posle dosta truda, napora uloženog u pripreme za sve to i to je možda nešto gde mogu da konkretno uporedim znanje koje smo mi stekli sa znanjem ostalih studenta širom Evrope. Što se tiče samog upisa na Oxford upisuju ljudi iz bukvalno celog sveta. Naravno, najviše iz Evrope, pošto je najbliže Evropanina, mada postoje i nemali broj studenta iz Amerike, takođe iz azijskih zemalja, čak i iz Afrike, tako da upisati jedan takav fakultet nije lako, međutim nije nemoguće, kao što sam i napomenuo, Srbi su zapravo ekstremno talentovan narod i verovatno, ne znam koliko je ljudima u Srbiji poznato, ali jako veliki broj u poređenju sa koliko mi nismo toliko velika nacija, jako veliki broj mladih ljudi uspe da upiše, ne samo da upiše univerzitet u Oxfordu ili univerzitet u Cambridgeu kao drugi, mislim kao i ta 2 su najbolji univerziteti u Engleskoj, nego da dobio stipendiju. Ja sam, dakle, dobio stipendiju na univerzitetu u Oxfordu da studiram. Stipendija mi je pokrila sve troškove i školarine, kao i stanovanja, hrane, života tokom studija. Bez toga definitivno ne bih mogao da uopšte priuštim sebi život u Engleskoj, jer celokupna godina studiranja košta negde oko 40.000 funti, što je nešto što je pa nemoguće gotovo platiti ako dolazite odavde. I to je definitivno uspeh koji je značajan i koji nije bilo lako ostvariti i za koji sam ponosan i srećan i neizmjerno mi je drago što sam imao priliku da provedem i da vidim kako je studirati na takvom jednom univerzitetu. I u suštini to je to što se tiče nekih konkretnih uspeha gde mogu sada da kažem kako ja stojim u poređenju sa nekim drugim studentima iz Evrope. I još jednom bih samo napomenuo, dakle, da postoji stvarno veliki broj učenika koji iz Srbije dobiju istu priliku zato što su stvarno jako talentovani, jako vredni i radni. I to nije slučaj sa drugim zemljama u Evropi. Dakle, mi stvarno posjedujemo nešto izvanredno što treba negovati, što treba prepoznati i ceniti. Mi imamo problem što mnogi mladi odlaze iz naše zemlje. Jako veliki broj, mislim ja ne baratam sa brojkama tako da ne bih ni prepostavio, ali sam upućen u to da su to stravične brojke, da mi moramo nešto da uradimo povodom toga. Međutim, mislim da je bitno da ljudi shvate kada govorimo o, na primjer, univerzitetu u Oxfordu, univerzitetu u Cambridgeu, Ivy League u Americi, tim vrhunskim fakultetima širom sveta. Koliko god da smo mi dobri, koliko god da su studije kod nas dobre, nikad nećemo imati baš ono što sam pomenuo da je problem kod nas. Problem je brojnost. Mi imamo jako loša stojimo sa tim. Mi nemamo toliko ljudi koji međusobno sarađuju. Mi to moramo da popravimo. Međutim, koliko god popravili, mi nikad nećemo stići Oxford. To moramo prosto da budemo svesni. Oxford postoji od 1100. godine okvirno. Oni od tada imaju reputaciju najboljeg univerziteta u svetu. Mi nećemo uspeti da dostignemo to i ne treba uopšte da težimo da dostignemo to. Dakle, uvek će postojati 10, 15, 20 najboljih studenta koji će otići. Jer oni odlaze iz Nemačke, odlaze iz Amerike, kao što sam pomenuo. Oni će odlaziti iz svih zemalja. Ono što je naš problem je ne tih 15, 20 najboljih, nego ovih ostalih, lupiću broj, 100.000, nije vratno, mislim ne znam koliki je, ali to je onaj broj koji mi moramo da uspemo da nekako vratimo. Dakle, ne ovih 20, jer tih 20
će otići svakako. Ovih ostatak, to je nešto na što mi moramo da ciljamo, na što cela država mora da cilja, da omogući uslove da ti ljudi ostanu u zemlji i da rade. Ja nastavljam doktorske studije u Srbiji. Ne mogu da kažem ni da je to najbolja opcija za mene, rekao sam već da sigurno postoje bolji uslovi baš u ovome filmu što sam pričao. Ne mogu da kažem da je to loša opcija, dakle, sasvim je najgoru ruku pristojno raditi naravno doktorske studije ovdje, pogotovo ako uspete da nađete neke veze, to jest kolaboraciju sa nekim iz inostranstva da bi vaš rad bio primećen. Ali na kraju krajeva to je svačiji lični izbor, ono čemu svi treba da težimo jeste da ljudi kad imaju izbor da li da odu u inostranstvo ili ostanu ovde, da taj izbor bude tako što porade dobre osobine inostranstva i dobre osobine ovoga ovde i da onda izaberu na osnovu nekih svojih ličnih ambicija, ciljeva, da li im je isplativo da odu u inostranstvo ili ne. A ne da moraju da prosto gledaju šta je loše ovde i da onda u neku ruku beže odavde. Dakle, to je ono što treba popraviti, a ovih 20 studenta koji su najbolji će u svakom slučaju imati svoj izbor ako hoće da odu na svetske univerzitete, niko ih ne može zaustaviti jer oni stvarno nisu najbolji.